Ja volim slađu kafu, a volim kada se i neko zove slađa. Sa mnom je slađa u studiju. Slađa, dobroveče, dobro mi došla. Bolje te našla. Tvoje kolege su se hvalile prethodnom godinom. Čini mi se da nikad bolju godinu nismo imali. Možda ja živim na nekom drugoj planeti, ali dobro, to ćemo kasnije kod mnog psihijatra. Kakva je tvoja 2017. godina bila? Pa ja ću se složiti sa mojim kolegama, bila je fantastična. Meni nikad bolja. Mislim, obzirom da je opšta kriza u državi, da svi znamo kako ljudi preživljavaju i sklapaju s kraja i s krajem, ovo je meni bila jedna od boljih. Pa, s obzirom na to, onda da se nastavi 2018. tako, tebi ne treba ništa više. Pa da se nastavi, da bude više para, da ima posla, ali da bude i više para. Šta bi poželjeli gledalcima za 2018. osim puno para? Pa prvenstveno puno zdravlja, puno ljubavi, jer je ljubav pokretač svega, mira u duši i da se sklone od negativnih ljudi i onda ide uspeh. Ja bih volio da nađem ljubav koja će me pokrene, mene ljubav uglavnom vuče unazad. Pa eto, ako može neka ljubav koja će da me povuče napred, ja bih, dragi bogi, bio tebi zahvalan. Srećna vam Nova godina!